Svaka čast. Ti vidi ovo koncentrat. Ne, to se mora vraći na internet, stare. Neko je. To je lako kad je doktor tu jedin. Doktore, sam se vrlja. Svaka čast. Nema šanse da se mora biti. Dok je sam pijan, a za vidi da se prijena. To je bi stručan, i kad si pijan, da znaš šta dema. To mi to rigoli neš. A da nisam popija i da nisam pojela, to ne neš. Ne bi Na internet, greš. Na internet. Lipa moja, te vidi da to uživo je. Greš, ne? Ale tako vidi.